Sad ćemo prvo saznati. Sad ćemo sve saznati. Predsjedniče, dobroveče. Ne znam da li ste videli sliku. Lazar Bačić je jezivo povređen, ima teške telesne povrede. Mogu ga je teško videti, ali da njegova porodica zna da je u najboljim rukama. On to muški podnosi. Reč je o iskusnom žandarmu, iskusnom policajcu koji je samo na najmirniji način sprovodio ljude da uđu unutra. Da ove boljševike plenumske ne bi niko povredio. On je ostao poslednji u grupi koja je prolazila, jer uvek je kao zamenik komandanta puštao da njegovi momci idu ispred, da bi on obezbedio kolonu i onda su ga bokserom udarili u oko i pitanje hoće li sačuvati oko, ima polomljeno mu je to tu sve i kako se to zove već? Polomljeno. Od očne duplje polomljeno. Od očne duplje polomljena. Ako budete videli fotografiju, on zastrašujući izgleda. Ali dobro. Kažem dobro, nije ništa dobro, a znali smo da će nasilje da provode. Ovo je po sebi nasilje, ne samo žestoki napad na policajca, već to da vi imate i da sebi dajete za pravo da nekoga sprečavate da radi svoj posao, da uđe na posao, da ne može da zaradi za svoj hleb, da ste vi ti bogovi koji odlučuju. Ovo liči na ono vreme Kambodže i Pola Pota, gde su vreme crvenih kmera, gde je Pol Pot smatrao da deca treba da upravljaju logorima i da provode najgore moguće stvari. Ovo je za mene potpuno neverovatno. Ovo je za mene, zamislite porodicu Lazara Bačića kada ga bude videla, pošto su mu ti koji to baš predstavljaju našu budućnost naneli ovako teške povrede, a da ničim to nije zaslužio, samo radio svoj posao, da ode da zaštiti institucije od onih koji su ponovo organizovali na kriminalan način skup, dakle protivzakonito, da nikoga nisu obavestili niti bilo što drugo, pošto valjda imaju pravo da nam blokiraju živote, da vam dođu ispred kuće, da vam dođu ispred stana, da dođu na radno mesto, da dođu svuda. Sve mogu i sve im je dozvoljeno, tako da... Izvinite, da li možda imate informaciju da li će žandarm moći ponovo da vidi nakon intervencije? Dijagnostika je u toku, ne može niko da kaže, njega očekuje jutro jedna operacija, sigurno jedna operacija, a možda još jedna. To je za sada što može se kaže, ali nastavi se, dolaze maksilofacijalni hirurzi koji će vjerojatno tražiti dodatnu dijagnostiku. Ono što je sigurno, kažem, da bi se sačuvalo oko, da bi se sačuvao vid, jedna operacija ujutro sigurno i možda još jedna. Ste vi videli kako izgleda? Mi smo bukvalno bili na terenu, došli smo ispred... Kaži samo dečaku, kaži samo Balašiću da vidi kako izgleda. Da bi znao o čemu pričamo, da ne misliš da ti neko priča sad. Ne, da. Naši gledalci to mogu da vide u uživu programu svakako. A Zlatibor je. A poleti samo kako izgleda. O Bože. Poleti samo kako izgleda. Tako to... A da li su identifikovani napadači? Radimo na tome, pa svaki put uradimo posao i oni koji su počinili ovo teško krivično delo snosit će odgovornost, podrazumeva se. Kao što smo pohapsili ove koji su vršili napade prethodnih dana, tako ćemo i večeras. A kažite mi, predsjedniče, šta dalje? Šta će država dalje preduzeti? Nema dalje, ovo je, kao što vidite, razni ljudi imaju razne ideje. Ja verujem u normalnost naših studenta i verujem da neće nasesti, neki već jesu naseli na zahteve mnogih iz opozicije, ali nema šta. I znam da neki imaju različite ideje o kojima sam već govorio, ali ja verujem da te ideje neće proći, ali ni te da uspostave režim Pola Pota u kojem će plenum i zborovi i svi ostali da nam odlučuju o sudbini, a ne parlament i vlada, onda ne znam šta bih vam rekao. Tako da ja ću sutra tokom dana obići Lazara, on je iz Novog Sela kod Loznice, divan jedan čovjek i hrabar, on je zamenik komandanta. Pomoćnik komandanta Beogradskog odreda žandarmerije. Predsjedniče, ako mogu samo da dodam, znači, pošto su neki mediji odmah krenuli u laži, nikakve intervencije policije nije bilo, kao i uvek do sada. Nemojte se ljuti, ja ne mogu da slušam više opravdanje. Hvala vam najlepše. Tako da, oni su napali žandarmeriju. Nikakvih dilema tu nema. Žandarmerija je htjela da
i ja samo htjela da uđe u zgradu. Ništa drugo. Znači, zato što to je bio njen zadatak. Izvinite, mogu da vas pitam, s obzirom da su za 15. najavili šta su najavili, a svedoci smo ovoga što se sada upravo dešava, šta možemo da očekujemo 15. ako se večeras upravo baš ovo desi? Pa ja zato sam i rekao, svako ko bude žandarmerija i policija su imali zadatak i ono što je i predsjednik govorio i više smo izgubili i strpljenje da o tome govorimo. Znači, nikakvih intervencija nema, osim koliko neko napadne institucije, napadne policiju, povređuje ljude i tako dalje. I tako će biti i upozoravamo zaista sve da to neće biti tolerisano i da će država biti jača od svih tih nasilnika. Ovo sam rekao samo zbog toga što u nekim medijima već su objavljivani, je li tako? Oni su rekli da je žandarmerija napala nekog. Žandarmerija nikoga nije napala. Ona je krenula u zgradu da stane, da ne bi neko nasilno ušao u zgradu. To se jasno vidi na snimci. Tako je. Ok. Hvala.